izbori. Kad ste saznali za Bele vode? Za Bele vode smo mi odmah... Vi ste znali kad ste krenuli? Mi smo znali, ali bila je legenda o ovoj farmi. Ima to, ne možete da se kupi, to je od ovoga, to je od onoga. Znaš, ono, to je jedino... I mi smo, zapravo, naša ambicija je bila da uzmemo par objekata u zakup. Ali vlasnik tadašnji nije hteo da da to u zakup, prosto i njemu je bilo Bože. Teško. Ne, ne, vlasnik papirološke ove farme. Zavod. Ne, gospodine, to je bilo privatnog lica. Gospodin, da, bio je neki, kupio jeste, to, da. Gospodin u zemlju, da. Onda on je rekao prosto njemu menjali je teško. Menjali se vlasnici, da. Da, njemu je bilo teško da isprati te zakupe, on je rekao ili sve ili ništa i mi smo išli na sve. E, to je taj moment šta ćemo da večeramo. Mi smo bili svesni da mi ulazimo u projekat. Bravo, da. Mi više nismo u domenu gotovo. Ambicija, porodično, dve kozice, dve ovčice. Ljubav, vazduh i sa one reke. Hajde, turisti, dečica, da, pa, da, da. I tako to. Mi smo ušli u ozbiljan biznis. Znači, ušli smo u projekat koji morate odgovorno i svesno da se ponašate prema tome. I tu smo već angažovali struku, napravili smo jedan onako značajan biznis plan. Onako vizionarski za Srbiju, ali vrlo prepoznatljiv kroz oči evropskih fondova, kroz oči svetskih banaka, kroz oči budućnosti gde je organska hrana postala novi sloj potrošačkog društva. Pojavila se posebna grupa ljudi koji jede organsko, koja više ne veruje ni ničemu što vidi, jer su bolesti prepoznale. Ne znamo šta kupujemo. Ne znamo šta kupujemo. I mi smo tu našli naš prostor da mi možemo da napravimo jedan održiv projekat. On je vrlo, vrlo značajan investiciono, potreban je novac za sve ovo, mislim, to je evidentno, ali taj novac, osim što ga trebate sad uložiti, vi trebate da ga održite, pa da ga vratite. Znači, to je bio taj neki veliki, veliki, veliki poduhvat za nas i mogu vam reći da se stvarno uključio tim izuzetnih stručnjaka, firme koje su nam pomogle u svemu tome i mi smo napravili taj projekat koji ide svojim tokom. Znači, u poljoprivredi mi ne možemo da se nadamo toj nuli, kako kažu, narednih još možda 2-3 godine, a i tržišna situacija sa koronom je dosta ekonomski podrmala im gigante, a ne početnike, start-upove, tako da za sada mislim da idemo u dobrom pravcu i ne mislim, nego i papiri to pokazuju, tako da naša priča se razvija, nadamo se da ćemo kroz godinu dana izaći iz toka investicije i da ćemo da krenemo samo proizvodnjom.